Pozdrav švajsari, dobrodošli u još jedan klip na našem kanalu. Sa početka klipa da vas podsjetim ko može da se pretplati na kanal Kriger AC, nek se pretplati. Ko ne može, subscribe i zvonce da vam stigne notifikacija kad izbacimo klip. U današnjem klipu postupak 111, zato vežite se, polećemo. Jedan pratilac kanala Kriger AC na Instagram profilu mi je napisao u DM-u: Krigeru, radim u jednoj firmi gde se radi metalne konstrukcije i imam problem kako pravilno rutilnom elektrodom da zavarim ugao debelih limova, znači spoljni ugao debelih limova. I cilj današnjeg klipa je to. Evo ovde na tajper stolu baš ono što je čovek imao problem, ja sam napravio. Znači lim 10 mm, 10 mm. I ovaj ugao, kako ga pravilno zavariti. U današnjem klipu koristimo Fi 2,5 elektrodu, možemo i 3,25, ali čovek radi na terenu sa 2,5 elektrodom. Da li nemaju jak napon na gradilištu ili vlasnik firme ne želi da kupuje 3,25, znači koriste elektrodu 60-13. U današnjem klipu radimo sa paklenom mašinicom, kao i uvek pretežno što radimo elektrolučno, znači koristimo Fi 2,5 elektroda, Bellerovu žicu ili elektrodu Fox OHV ili tehnološka oznaka 6011. Kako i pod kojim uglom i kojim pravilnom treba da se pakuje da bi se dobio ovaj zavar, vidjet ćemo u današnjem klipu. Struju ćemo uraditi na nekih 85 ampera za prvi prolaz. Da podsjetim, porodica 6000 na -0,5 radimo prvi prolaz. Pošto nam je držač elektrode na -0,5, uzimam Fox OHV elektrodu ili 6011 i stavljam je u držač elektrode pod uglom od 45 stepeni. Formiram luk i krećem da zavarujem. A sad ćete da vidite iz mog ugla šta ću sve raditi. Evo, uradili smo prvi prolaz, videli ste iz mog ugla. Sad ćemo obiti šljaku, da vidimo šta smo napravili. Evo, dočetkom, čelicom. I evo, šta se dešava? Znači, to je jedan od problema. Namerno sam pustio, zato što čovek ima taj problem, objasnio mi je da ne pričam sada kakav problem ima, a moram da pomenem. Konstantno mu na jednu stranu ide luk. Vidite, ili ja sam sada namestio da ide na donju stranu luk, da ne uhvatim gornju stranu i ovde se pojavio krater. Kako se to reguliše? Znači, brusilicom se iskopa, skine se ovaj nastavak ovde i ponovo se prevari. Sad ćete da vidite kako ću to uraditi. Evo, prebrusili smo kako skroz dok ne izvadimo sav materijal koji se nije sjedinio sa jednim i drugim limom, sjedinimo. I sada uzimamo novu elektrodu, krećemo odavde i završavamo do ovde. Evo sad dobijem šljaku. Malo čeličnu šetku. I evo pogledajte. Znači, nikad kad imate problem, ako vam se uhvati samo sa jedne strane elektroda, a sa druge ne,
nemojte da idete da novim prolazom zatrpavate, nego morate skinuti stari gde dobro niste zavarili, pa ponovo to da odradite. Pošto smo sada odradili jedan prolaz, ja ću samo malo da pročistim i onda radimo drugi prolaz sa istom debljinom elektrode, ali na drugoj amperaži. Sada idemo drugi prolaz, vidite kako sam očistio, znači takozvano sve na belo, znači i svuda je zdravo. Sada idemo drugi prolaz, podižem na paklenoj mašinici na 95 ampera, znači 10 ampera podižem i ista elektroda, a pogledajte iz mog ugla koju opciju zavarivanja koristim. Pošto smo potrošili elektrodu, vidjeli ste opciju koju sam radio, znači kad bacimo i treba da uzmemo novu, obavezno kod elektroda iz porodice 6000 gde ste stali obite šljaku. Znači nikad nemojte da ostavite šljaku u tom delu. Znači gde ste stali obavezno i čeličnom četkom malo očistite. Kad krećemo sa tom elektrodom, znači formiram luk, vratim se, napravim šesticu i nastavim dalje do kraja. Pošto smo završili drugi prolaz na 95 ampera, znači Fi 2,5 elektroda, sada obijamo šljaku. Malo čelična četka. I sada, ako radimo sve po tehnologiji, kao što ćemo mi ovaj zavar da napravimo po tehnologiji, obavezno brusilicom i opet očistiti na belo. Znači, ne sme ovi delovi šljake koji su ostali da ostane, jer će vam napraviti rupu u zavaru i ako ima neki vid ispitivanja, makar i penetranti, pokazat će crvenilo na tom delu. Znači, ja koristim fleksovu brusilicu i Ferdov kamen za rezanje debljine 2,4 Fi 125. Evo pogledajte, znači napravili smo drugi prolaz, vidjeli ste kojom opcijom se zavarivao i kako sada izgleda za završni zavar. Pošto je ovo ugaoni zavar, i tu bi trebalo da ima, ako odradimo sada levo desno, uvek ćemo biti ovde u minusu. Evo ja ću uzeti elektrodu, skinuti rukavicu da vam što bolje objasnim. Ako ja sada odradim od ivice do ivice, ovde ću imati ovako prelaz, a ja bi trebao da imam prelaz i odavde i odavde. Znači po sredini zavara bi trebao da imam nadvišenje, tako tehnologija kaže. Da bi to odradili, ne možemo ići završnim zavarom sada ovde i ići od ivice do ivice, nego moramo raditi u španovima ili u lagama zavarene spojeve. Amperažu za te lage ću staviti na 90 ampera. Evo, na paklenoj mašinici -0,5. Evo, uradili smo na 90 ampera i sad ćemo obiti šljaku.
malo sa čeličnom četkom. I pogledajte ivicu donjeg lima, već je popunjena. Pogledajte kako u ovom delu ovde je ostala šljaka. Naravno, mogli smo i dalje da tučemo pikamerom, da skinemo i da očetkamo. Ali ja imam bolje rešenje i bolji predlog za vas. Uzet ću brusilicu i uzet ću sa ovim istim kamenom i napravit ću takozvanu putanju, gde vam je mnogo lakše i kasnije, kad radite drugu lagu ili drugi špan, da idete po toj putanji. Evo pogledajte kako sam samo prošao sa kamenom za rezanje 2-4 fert i očistio tu šljaku, a samim tim sam sada dobio i putanju gde ću drugu lagu da naslonim na ovu prvu lagu i tako se penjemo sve do vrha. Evo sada dobijemo šljaku drugog špana, da pogledamo. I to je ono što sam vam rekao malo pre, pogledajte sada, sad ću očistiti. Što se tiče ovog donjeg dela lima, vidite kako je lepo napakovano, a gore je ostala šljaka. I da se ne bi ona zarobila, znači svaki prelaz dok ne završimo do kraja, kad završimo idemo moju levu stranu, znači moramo proći kamenom za rezanje. Evo obijemo zavar, tačno šljaku. I sada čeličnu četku. I pogledajte zavar. I sad bi mi mislili da je ovo kraj. Nije kraj. Sada prolazimo još jedan s ove strane i srednji. Tako da ćemo imati tačno radijus na ovaj komad. Evo ljudi, završili smo zavar i više uređaj za usisavanje zavarivačkih dimova ono ne treba. Da sklonimo. Ovako. Znači, i pošto smo odradili sve zavare, sada ćemo obiti šljaku i očistiti roto četkom ili čeličnom četkom da vidimo kako je zavar ispao.
Pogledajmo. I sada čelična četka. I pogledajte zavareni spoj. Tačno ovako pravac pod uglom od 90 stepeni ima radijus. Pogledajte. I nadvišenje ugorene i donja i gornja ivica zuta. Nadam se da smo ovim klipom pomogli mladom kolegi koji je imao problem kod ovakih pozicija. Znači, kako i šta treba da radite. Kod rutilnih elektroda treba voditi računa. Ako odradite zavareni spoj, pa on se podvuče šljaka, bože moj, dešava se to i iskusnim ljudima. Znači, obavezno stanite, izbrusite taj deo na belo, izvučite tu šljaku, pa onda uradite još jedan prolaz. Videli ste koji sam s opcijama i koje sam pozicije koristio prilikom zavarivanja koje amperaže sa elektrodom 6011 Fi 2,5 mm. Ostao sam dužan da vam kažem da je proveta na kojoj smo danas radili bila crni lim S235 debljine 10 mm. I šta je ostalo za kraj? Ostalo je za kraj da pozdravimo prijatelje kanala Kriger AC, a to je Beler i Messer Tehnogas. Do sledećeg videa, pozdrav od Krigera.